Evo nas pred najnovim, a poslednjim u ovoj godini prelistavanjem, Aleksandra Simić, naša koleginica, voditeljka, novinarka i razno. I Mila Lazević, također novinar, kolega i razno. I urednik Srpskog telegrafa. Tako ste potpisani, ovo je bilo kao razno, kao dodatak. I naš Vlada Đoković. Da, kada govorimo o prelistavanju 2016. godine, znaš ko je pobedio? Nisam sigurna, a mislim da imam odgovor na to. Samo jedno može pobediti. Da, kažem. A nije Aleksandra Simić. A u studiju je. Da. Pored Aleksandre, mislim da je to Mila Lazić. Jer sam i pogodila. Da, ima neki ovo je veliki uspjeh za tebe. Neka zakonica, nešto je. Možemo da ispišemo do kraja ovo gostovanje. U redu. Šta je za tebe obeležilo? Sem toga što si najviše puta bio u prelistavanju 2016. godinu, na recimo domaćoj političkoj sceni. Imamo najbolju novinu na domaćoj tržištu. Pa na političkoj sceni je bilo nekoliko događaja koji su obeležili ovu godinu. Svakako, među prvima bih ubrao izbore, gde je Vučić, ajde kažem, uzeo više glasova nego na prošlim izborima, iako su drugi smatrali da će biti to manje. Zatim imamo tu nekoliko događaja koji su se redom nizali, divljanje ustaštva u Hrvatskoj, usput i podmetanje njihovih klipova pod, ajde kažem, naše točkove na putu za EU, pa imate presudu Miškoviću, pa imate sad ovu poslednju nabavku aviona, MIG-ova, a takođe i sećate se svi onih pronađenog oružja u Janjcima, koje je takođe, ajde kažem, uznemirilo našu javnost, jer se pretpostavljalo da je to bilo namenjeno za likvidaciju braće Vučić. Da, kada govorimo o svetu? Po svetu, po meni dva događaja su bez, ajde kažem, bez premca, to je poslednji jeste pobeda Trumpa, koju niko nije očekivao, osim malog broja ljudi, najviše Srba, i još kako se zove... Nisu očekivali, ali su priželjkivali. Pa priželjkivali, da, i državni udar koji nije sproveden u Turskoj, jer je to promenilo, ajde kažem, neka globalna politička dešavanja, geopolitiku u međunarodnoj zajednici, jer je nakon toga Turska se okrenula ka Rusiji, Amerika, koja je inače Turska i NATO zemlja, pa sad dolazimo u situaciju da čak planiraju da ustupe NATO baze Rusima, da je to ozbiljan udarac na zapadne zemlje. Migrante takođe moramo da pomenemo. Pa migranti su već, da kažem, i prethodne godine bili, prethodne godine je bio talas, ove godine je bilo nešto manje, ako se ne varam, ali ono što može da se vezuje jedno za drugo jesu teroristički napadi, jer je mnogo ljudi koji su došli iz Sirije, iz drugih zemalja, organizovali terorističke napade širom Evrope, pa su imali, imali ste Belgiju, imali ste poslednji slučaj Nemačku i ne znam ja, Francuska je bila ove godine, tako da. Je li bilo i lepih događaja u 2016? Sjajno pitanje. Verujem da jeste, pogotovo u našem... Pa ja se trudim da gledam u tom smeru. Nekako pune su novine različitih loših vesti, naslovne strane pogotovo, a kroz svoj rad nekako se trudim da pratim ove dobre vesti. Pa onda, kada govorim o kulturi Beograda, o beogradskim pozorištima, evo, dakle, sad i da se osvrnemo par dana unazad, da Telje 212, sa kojima vi takođe lepo sarađujete, Brod plovi za Beograd, oni su lepo ušli i svake godine lepo uđu u novu godinu i nekako se podsete dobrih vremena i toga da moramo da verujemo u to da je dobro ipak u životu i da se ne osvrćemo toliko na neke loše stvari. Jeste da je ova godina kada u pitanju srpska kultura bila teška kada je reč o nekim velikim imenima koja su nas napustila, ali nekako je i to donelo svoj misli nama, dakle, da nekako se sećamo sa lepim onim žarom i da nekako u svojim životima poboljšamo ono što može. Jesmo li uspeli u tome? Uspevamo li da obojimo život lepšim bojama? Pa mislim da nije baš lako, ali mi se čini da, evo sad povodom ovih novogodišnjih praznika, pa smo radili jednu anketu gde smo ljude pitali šta biste zaista, ali kao zaista stvarno promenili u svom životu i šta ćete promeniti. I ja baš ne verujem u odgovore koje su davali da je svima super. I da niko ništa ne bi menio. Sad govorimo kao o privatnom. Znači, nemamo želja, sve nam je super. Nego nekako malo smo se uspavali i malo moramo da razmislim kako i kuda da svoj život... A nekako je kraj ovaj početak naredne godine pravi trenutak za to da se preispitamo, da vidimo dok smo stigli i kuda dalje.
tako je, tako je. Samo što nova godina nam donosi još jedan dodatni teret, ovaj, velike očekivanja. Evo, i od 31. Dakle, već unazad 15 dana nas na svakom koraku pitaju, pa gde ćete za novu godinu? Gužve su po Beogradu kao da, ne znam, prvi januar ne postoji. I takođe, ovaj, svi se nešto guraju i gde god uđete. Tako da, to malo ovaj, kvari pitanje. Znači, Milan, ja smo baš pričali o tome i došli do zaključka da mi ne idemo nigde i ne radimo ništa. Pa vama muškarcima je super. Kao pesnik Cane. Yes. Kao da niko ne izlazi cele godine i sad dajmo, kako zove, sad svi 31. Ova tri dana, kako da, gužu u gradu. Ali to je meni tad najbolje kod kuće. Mnogi ostaju kod kuće baš zbog toga, da, i zbog tih očekivanja, ali je super situacija kad vidite u nekoj prodavnici veša dva muškarca koja čekaju žene da završe i ne znaju šta će, onako bude neprijatno. Rekoh u onom prvom prelistavanju, kratkom jutros, pažljivo čitajte novine, neće izlaziti u naredna tri dana, tako i Srpski telegrafom. Pa jeste, Srpski telegraf je izlazi u trobroju, znači kao i sve dnevne novine, na 80 strana, da ima dva dodatka, jedan je godišnji horoskop, imate i ovaj, zove, klasični horoskop i kineski horoskop i numerologiju, i drugi je dodatak za penzionere. A pored ovih, kako se kažemo, na neki način opuštajući i relaksirajući priča kao neviđenu ispovest Vojislava Šešelja, gde on priča totalno nešto drugačije o ljubavi, o seksu i svim ostalim. A, bolje računamo pa, o jutarnji program. Ja, da, ko, da, dobro, da. Pa jutarnji, nismo ništa rekli ovaj, kako se zove, dobro. Imamo ovaj, kako se zove, ja, ozbiljni prič, analiza vezano za izbore, imamo intervju ekskluzivni sa Sergejom Železnjakom, Putinovim, kako se zove, saradnikom, najbližim, i tako mnogo drugih intervjua i ekskluzivnih informacija. Evo, Ivana Španović nam je otkrila da se udaje, ti pratiš sport, pa je ovo nekako vezano, ovaj, kako se zove, i za to. Nadamo se da će uzeti na još bolje rezultate. Pa, nadamo se. Neke, ovaj, kako se zove, sportiskinje od udaje su, ovaj, posle udaje su otišle u penziju. Nadamo se da Ivana Španović, ovaj, kako se zove, što ti kažeš, biti još bolje. Da, barem do Tokija gde očekujemo zlato, da. Očekujemo mnogo zlata, samo ovaj, da ne preteramo. Pošto smo mi, ovaj, kako se zove, Srbi, previše zlatni. Sa očekivanjima. Jeste, nadrealni. Da, da. Znamo da smo božanski narod, ali ne treba preterati. Da imamo meru. Ako ne stremiš tim nekim ciljevima, nećeš... Ne, treba stremiti ciljevima, zato treba postaviti, ajde da kažem, normalne ciljeve koje možeš da dostigneš. Znači, ne možeš ti da ovaj, kako zove, trčiš 100 metara za 8 sekundi, ali ne može. Teško. Ne može niko. Teško. Pa ne možemo da postavljamo takve cilje. Da. 9. Znači, tebi, meni bi možda trebalo 18 sekundi. Neko ovaj, ko se bavi tim sportom, on ne može ima očekivanja da pretrči to za 10, 9, tako dalje. Tako i u životu. Znači, postavljate ciljeve koje mislite da su realni da ih dosegnete. Da. Ja se ne bih složila, ali dobro. Mislim da je mnogo veći ovaj problem sa našim ljudima koji su strogi prema sportistima. On njima je u opusu radnog mesta, da kažem, da postavljaju visoke ciljeve da bi došli što više, a onda kad se vrate eventualno sa srebrnom ili bronzanom medaljom, onda mi nekako malo, ili kad Novak Đoković ima neke drugačije rezultate, onda mi njih i tekako osudimo, zamisliš, to ništa ne valja. Zamisliš kao, drugi na sve. Da, zamisli od jedan put. Čemu si ti drugi? Zato što nemo čemu da se radujemo u svojim životima, pa onda se identifikujemo sa njima, eto i na tome treba da poradimo, a smo oštri. da, pa dobro, zaslužili ti da. Ne znam ko, ali neko priča tako. Ali evo, smeli smo se pred uključenje za ovaj jedan naslov ovde, kaže, dosada i rutina put u ljubavno neverstvo. Takođe, 31. nekako i prvi su dani kada se mnogi slobodni ljudi pitaju o ljubavi, ali i ovi što su zauzeti. Kaže, Vanja Bulić često voli da priča gde god je čekao novu godinu da se, kaže, negde oko 12.5 su puni parkinzi. Kaže, odjedan put muškarci nešto imaju da završe, pa na telefonu, da se jave na neka druga mesta. Ja nemam pojma čuo za Vanju Bulić. Tako da pozdrav za Vanju Bulić. Propustio sam tu emisiju. Ja tu njegovu knjigu nisam čitao. Hoću da kažem da svi treba da vodimo računa o svojoj ljubavi, ima svoje vezi i svojim lepim životima. A, to je bila poruka, dobro. Da, gajimo ono što imamo. Da. Momci, da li vi znate ko je Maruška Topalović? Ne. Mogli bi se da budete slični Putinu, jer Putin već 10 godina nosi kravate Maruškine. Da povedu računa o kravatama, jel? Ne da povedu računa, nego moda muška. To bi mogla da bude ovaj izbor lepih tema. Da. Mislim da ni Šreder baš nije bio zadovoljan Vučićevom kravatom, pa su se menjali nešto. Pa dobro, nemački mentalitet verovatno zahteva i drugačiji ukus. Nemačka kravata je najbolja kravata. Jeste, da, di beste. Di beste, da. Dobro, Maruška je poznata, kako se zove, proizvođač i kravata i odevnih predmeta. Tako da, svakako je
zato je i došlo do prvog čoveka Rusije i to. Vaša želja u 2017. Ko će prvi? Dame, uvijek imaju pravo. Hvala. Pa, da se sad ne ponavljam, ali da budemo bolji prema sebi, prema drugima, da budemo tolerantniji, da više gledamo u svoje dvorište, da gledamo šta u našim životima možemo promijeniti, da se ne bavimo mnogo tuđim životima, to nije baš lako uvek. I da vodimo računa što jedni drugima govorimo. Dakle, kad hoćemo da izgovorimo neke ružne reči, da pokušamo da se ujedemo za jezik, jer posle 3,5 sekunde već će situacija biti drugačija. Dobro, poruka. Kako bi rekao naš kolega... Mi novinari moramo da zagledamo kako se zove u tuđe živote, tako žao mi je. Neki novinari, neki novinari, na određeni način. Da, ali svi, nema, svi, uglavnom. Što se kaže, imam jednu želju da živim u veselju. Šalim se, samo zdravlja i marljivosti i ostalo je, kako se zove, mislim da ljudi sami mogu da postignu sve, kada žele. Tako je. Hvala puno. Hvala vama, sve najbolje Studio B u narednoj godini. Hvala što ste bili. Hvala, evo najvažnijih vesti za ovaj poslednji decembarski, ali dan u 2016.